gleda je pa šta ide, ja radim, pa. To uvijek moraš vod računat, jel? Da ne bude perfect storm. To je to. Ali ide na perfect storm, ja radim, i to sigurno. Jer je tako od kuće, od toga se gleda jedan. Sad smo na fronta u susreći. Mi sad imamo predstavu, ja radim. U ovdje vere kad dođe. Mi smo u dobro, da odavde kad krenemo zadnje sluče. Sve preći. Niđe mene uri u krenu. Gdje ću? Moram, kod tamo, kod da bolaj. Kad je pola metra snijega.